Dobrodošli nazad. Ogromne su vrućine, kolabiraju ljudi na ulici i ne samo na ulici. I ovako dolazi do kolapsa. Od jutra su objavljeni neki podaci u novinama koliko puta su ekipe hitne pomoći iz Beograda i Šapca reagovale kako na otvorenom, tako i u zatvorenim prostorijama i na stotine se mere te intervencije. Kakva je situacija u Nišu, o tome pričamo između ostalog sa mojim narednom gošćom, sa mnom u studiju doktorka Maja Stojanović, anestezijolog i reanimatolog Niškog zavoda za hitnu medicinsku pomoć. Doktorka, dobar dan. Dobar dan. Dobro mi došli. Hvala vam mnogo. Vi ste pravo sa terena. I zaista vam puno hvala što znam koliko posla imate. I evo, našli ste vremena da dođete. Plus što, kako ste ušli, tako kažete, evo, desilo se nešto neprijatno. Smo imali jednu. Pretpostavljam da to i nije retko. Šta se desilo? Moja ekipa koja drži zapadni deo Niša, pozvana je, ajde da ne pričamo o adresama, ali u deo grada gde je pacijent prijavljeno da je udar struje. Ekipa je otišla. Nažalost, ja sam bila u tom momentu na terenu, ali su ekipe po završenoj intervenciji došli jer nam je potrebna asistencija SUP-a, pomoć policije. Neki gospodin je bio na banderi, ne znamo iz kog razloga, uhvatio obe žice i doživeo strujni udar i pao sa visine. Tako da je to politrauma u smislu medicinskom. Moja ekipa je, naravno, prvi red hitnosti odmah došla. Koliko to moguće, s obzirom na gužve u gradu, na vrućinu, na to da mi nemamo prolaz na crveno. Molim vas, kad kažu ljudi idite, ne, za nas važe pravila u saobraćaju. Tako je, kao i za... Tako je. Izvinite, naši vozači žive od tog novca, poštuju. Ja nemam pravo nikome da naređujem. Ja sam, čak i najbolji dok sam ja u kolima, odnosno ne ja kao ja, nego ekipa sa pacijentom, tad i nije strašno. Strašno je dok idemo do pacijenta da mu ukažemo pomoć. U svakom slučaju oni su došli, ukazali su gospodinu pomoć, koji nas u sreću bio vitalno stabilan, jer su ga već bili zakopali u zemlju i tako, što je otežalo u principu neke naše dijagnostičke i terapijske procedure. Sve jedno, u momentu dok se oni zbrinjavali, naravno, skupila se gomila ljudi, ružan izraz, ali otprilike, s obzirom na to kako mi je ekipa delovala uznemireno, bilo je tu poprilično neprijatnih situacija. Između ostalog, konj sa zapregom se zatrčao, zaleteo u tu masu, do naše ekipe došao, ali nije mogao da prođe pored saniteta i pri tom prilikom povredio dete. Tako da je kolega i medicinska sestra njegova zbrinjavali i dete uz ovog pacijenta koji je, hvala Bogu, bio stabilan. I onda su, bukvalno naš sanitet je sprečio zapregu, odnosno konja sa zapregom, da pređe u masu ljudi i da napravi možda još i veću štetu. Vešti, naši vozači su zaista svi uglavnom vešti u tom snalaženju, vratio nazad, spasio ekipu, odvezao i tražili su pomoć, pa ih je druga ekipa susrela. Tu ekipu još uvek nisam uspela da vidim, samo su mi rekli da je dete imalo povredu glave, da je svesno, da je plakalo sve vreme, što je dobar znak, da se razumemo. I tako da je to nešto što baš i nije uobičajeno. Imamo mi, naravno, neprijatne stvari. Imamo odličnu saradnju sa policijom. Odmah se zna čim ih pozovemo da je ekipa ugrožena, zaista dolaze. Pacijent je dobro. Taj koji je odvežen kao posledica udara struje, vitalno je stabilan, svestan, spontano diše, govori. Tako da je to nešto što nama olakšava, naravno, i ne moramo da jurimo, jel, pod znakom navoda. I dete je dobro. Samo čekam kad se vratim da vidim tu ekipu koja je preuzela dete, da vidim kako je. I koje povrede tačno ima. Koliko vam se često dešava to na terenu? Da pođete za jedno, pa eto, desi se... Naravno, naiđem ovako. Šta sam htjela da, pošto su velike su vrućine, dok sam krenula, naravno da sam ja pogledala i prethodne dane, do sada smo već imali 14 ili 15 intervencija na javnim mestima. Kad kažete do sada, od jutros? Od jutros, od 7 sati. Za vreme vikenda pozivi su tu negde, 50, 60, 70 u dnevnim smenama. Noću je nešto manje jer zaista je prijatnija noću. I tada ili zovu zaista oni kojima definitivno nije ništa. A nije ništa, dobro. Ili oni kojima definitivno nije dobro. I tu treba biti majstor da razlučite između. Imalo je, ali zato su naše ambulante, pogotovo ambulante odraslih, prepune. Ja apelujem na naše sugrađanje. Dom zdravlja je odlično organizovan i vikendom znam da imaju pojačane ambulante. Manji je pritisak na njih. Ja razumem da se kod nas brže završi, da dolaze noću jer je hladnije. Ali ne možete da dođete, da očekujete da mi odmah primimo pacijenta. Zašto je jedan lekar? Pa zato što je tako.
Niko od nas, verujte mi, ne sedi, a da bude gužva. Prvo što mi sve vidimo na kamerama, kad vidimo da se nešto dešava, način na koji se ulazi u hitnu autom, mi već smo, znate ono, podignuti na stepen više i uvek istrčavamo. Ono što je hitno vama kao pacijentu i nama kao lekarima i našim sestrama, nije uvek isto. Hitno moje i hitno vaše nije isto. Na sreću, uglavnom su lekari u pravu. Hitno je nama ono što vas ugrožava, životno ugrožava. To je hitna medicinska pomoć. To što vas boli, pa naravno je hitno, boli vas, nije vam prijatno. Ali vas neće životno ugroziti. Bila mi je, pošto radim noću kao pedijatar, bila mi je žena u Italiji i vozila dete za temperaturu. Naši pacijenti su malo naviknuti na injekcije i davanje. To se zaista u svetu maksimalno izbegava i upotreba antibiotika. Čekala je 6 sati jer nije hitna. Možete zamisliti šta bi se desilo u Niškom zavodu za urgentnu medicinu da neko čeka 6 sati, pa mislim da bi bilo... E, to je, molim vas, ja nisam iz Niša, što se čuje, jel, iz priloženog, ali trudim se zaista maksimalno za svoju ekipu, odgovaram najviše za sebe, da svako od mene dobije maksimalno ono što zaslužuje. Sve sam vam rekla. Znanje, apsolutno. Znači, medicinski niko ne ostane, čak i dajemo i više nego što nam možda i zakon dozvoljava u smislu, prevazilazi nivo primarne zdravstvene zaštite. Jer naše kolege naučimo sve, svi radimo sve i imamo iskustvo. I kažete mi, ja sam i pedijatar. Da, po potrebi. Po potrebi sve, jer mi smo lekari urgentne medicine. Sve ono što vitalno ugrožava pacijenta, mi moramo da znamo da zbrinemo. Za nas ove obične stvari, temperaturice, strana tela, mislim, nešto što je relaksirajuće. Tako da apelujem na naše sugrađane da budu strpljivi i da budu solidarni sa svojim sugrađanima. Jer znate, ne možete vi, mislim, malo je možda i ružno, ja razumem mnogo starih ljudi, žive sami. Na kraju i ja sam do juče bila nečija ćerka, nažalost. Ne više. Imam decu. Jako razumem ljude, ali ne mogu da shvatim da neko ko sedi kao nas dve sada unutra i mnogo nam je lepše nego nekom ko je pao na ulici. To isto se dešava i zimi i leti, a mi tamo moramo biti. Drugo, i u preduzećima. Nekome ko čeka, minut je jako dugačak, a nama... Znate, nikako da prođe, a nama ovako prolazi. Nemamo zaista svuda prednost. Ja ne želim da... sporim da raspravljamo nas dve o zakonu, jer svaka priča ima dve strane. Ja samo gledam iz perspektive doktora koji zaista kad uzmem slušalice, ja sam doktor 100%. Tako je. Razumeli ste. I gledate da pomognete. Apsolutno i vrlo često sam možda malo rigorozna. Rizikujem i sebe, što ne bi smela po svim pravilima, prvo bezbednost spasilaca, ali kad je dete u pitanju ili neka mlađa osoba, zaista ponekad izgubim kriteriju. Ne samo ja, molim vas. Ja samo pričam u ime svojih kolega. Vaših kolega, tako je. Doktorka, nije vam lak posao i zna da bude i opasna, naravno, u više navrata zbog raznih stvari. Jeste. Zbog raznih stvari i zbog raznih dešavanja. Međutim, ovo želim da vas pitam, velike su vrućine. Koliko, kažete, od jutra ste intervenisali... 13 puta na javnim mestima samo, plus sve ostalo. Dobro. Šta se desi? Kolaps. Kolaps. Najčešće kolaps. Recimo, ja povremeno sedem i na prijem, naravno pričam sa svojim kolegama, neka dođe malo i besna šta ste ovo primili, ima lažnih poziva. Izvinjavam se što pravim digresiju. Dobro. Pazite, kad vam neko panično prijavljuje... Prvo, i vas ponese adrenalin da vam kaže jasno mesto gde je, šta je, i onda šaljete ekipu na plus 50 koja juri, a svi smo na ivici. Dobro. I onda tamo dođete, ja nisam zvao hitnu, ko je vas zvao ili tako nešto. Nemojte nas zloupotrebljavati, ni nas, ni policiju, nikoga, molim vas. Kad vas zovemo? Zovete nas kad ste životno ugroženi. Dobro. Kako se to prepoznaje? Kako? Sada kad su vrućine, dobre. Najčešće prelaz toplo-hladno, previše obučeni, premalo vode, premalo tečnosti, rehidracija je najbitnija. Sve to dovodi ili do spazma, odnosno sužavanja krvnih sudova, ili širenja krvnih sudova, pad pritiska. Kad ste preznojeni hladno, nije vam dobro, što kaže ovaj naš narod, ali to je zaista tako i opisano, ušiljen nos, bledilo oko usta, to je nešto kad je pad pritiska. Sedite gde god ste. Bitno je da sedite, da ne padnete, pa se još i dodatno povredite. Zato je bitna rehidracija, ali ne samo obične vode. Obična voda vam je najbolji diuretik.
Ja sećam svog profesora Beleslina koji je prvu rečenicu kod bolesti bubrega rekao najbolji diuretik, naravno mi svi Lasiksa. Ne, ne, kolege. Obična voda, pa onda objasni mehanizam. Znači, rehidrirajte se, ali ubacite nešto u tu vodu. Vitamine, šumeće, znate ono što ima. Supe vrlo često. Na kraju supe iz kesice, ne toliko slane, znači malo manje nego što je propisano. Malo više tečnosti nego što je propisano. I da uzimate to na izmenično po šoljice supe. Znate, bili ste možda i hospitalizovani, svuda supa ide u šoljicu. Pijte te tečnosti što češće, što manje. Česte su u sklopu toga i preznojavanje, gubljenje natrijuma. Mi svi brinemo o kalijumu jer on daje, kad se izgubi kalijum zbog diuretika, povraćanja i sl. On daje, malo je opasniji njegov nedostatak zato što deluje na srčane ritmove. A natrijum je vrlo nezgodan jer krije se pod znakom navoda u nekim depojima. Pa vi nadoknađujete, pa gubite, pa pravite neke druge stvari koje isto nisu prijatne. Zato je ono umerenost majka svih dobrih stanja, je li tako? Tako da, rehidracija, adekvatno odevanje. Pokrite se, pokrite glavu. Stavite maramu, kišobran, suncobran, šta god, jer neprijatna je vrućina. Ovo nije vruće, nego peče. Prži. Ne znam kako bih objasnila. Tako da je to ono najčešće, naravno, kolapsi. Sledeće su udesi. Jer kad vozite, isto je. Da li neko ima klimu ili nema klimu, da li ga boli glava, naravno, i onda gubi koncentraciju. Pešaci isto vidim da prelaze malo gde ne bi trebalo. Tako da udesi su nešto što je u letnjim mesecima malo češće. Češće, je li tako? Dobro, onda se zadržimo kod kolapsa. Dakle, ne zovemo odmah lekara, je li da? Naravno, pogotovo kad je pacijent svestan. Dobro. Šećer, voda, malo hladno vodom. Kada vidimo nekog gde je kolabirao na ulici, šta da mu radimo mi? Znači, priđete, to vam je takozvani ABC sistem. Dobro. Priđete pacijentu, pitate ga, zovete ga. Ako reaguje, da li vam treba pomoć, šta pijete od lekova i gledate gde ste. Dobro. Znači, tačno, dovoljno mi znamo. Dovoljno je da pozovete i da je samo kolaps. Nije bitno. To su nama najlakši. Problem je samo kad je mnogo tih, pa onda onaj koji je zaista životno ugrožavajući, onda ne stignemo do njega. Kad vidite, pacijent vam ne odgovara, čovek koji je pao, proveravate da li ima puls. To svi treba da znamo. Molim vas, 21. vek, možda su i čak i naši stari znali. Pipnete da li čovek diše ili ne diše. To se vidi. Jeste ono nekad ogledalce stavite, ma vidi se po disanju, po pokretima grudnog koša. Ako pacijent diše, a ne odgovara, samo ga blago okrenite na bok. Da bok stavi i zovete hitnu pomoć. Ne dirajte ništa. Ne prskamo vodom, ništa ne radimo. Sve to su nebitne stvari u odnosu na to da može nekad, ako je povreda, kod udesa pogotovo, ne dirajte, bolje napravit ćete štetu. Postoji, znam ja, instruktor sam za prvu pomoć, tako da znam i te, da oni vrlo lepo su obučeni tu. Znači, nekad je previše nedovoljno. Ili previše je baš previše, napravi štetu. Ako pacijent ne diše, mi smo imali obuku prve pomoći, takozvani BLS, gde ljudi masažom srca, pravilno masažom srca, mogu da pomognu mnogo dok mi dođemo. Dobro. Ali to zaista, ja sam par puta, boga mi i češće, na liniji sa nekim komu mi kažem da li diše, ne diše. Stavite ga na ravno da leži, podignite noge na nešto, počnite masažu, tačno objasnim gde, koliko i kako. I onda ste na vezi sa lekarima u hitnoj pomoći. Dobro. Sama masaža, nekad je bilo, znate, veštačko disanje, pa imamo mi, to važi za nas koji smo obučeni. Jer ne možete ni od koga tražiti da nepoznatom čoveku daje veštačko disanje usta. Prvo, da li zna zbog prenosivih bolesti. Sve to razumem, ali samo podizanje grudnog koša dovoljno u svojim podizanjem unese kiseonika ili vazduha, ali je masaža cirkulacije broj 1. Imali smo uspešne reanimacije zahvaljujući tome. Znam da je jedna organizacija ove security službe bila kod nas, da su započeli reanimaciju na Trgu Kralja Milena, stigla je ekipa i čovek je spašen. Eto. To su recimo stvari što smo mi učili. Tako je. Imali smo predmet u školi, prva pomoć, tako je. Tako je, zdravstveno vaspitanje. Znate kako, ja sam zaista, naše kolege, moje kolege, ja sad pričam iz ugla hitne medicinske pomoći, trudimo se da budemo široko obrazovani i sve to znamo. Ali ajde da ne izigravamo sad neke velike... Zna se gde se stručno priča. Na kongresima, na našim kolegijuma i sve ostalo. Ajde da pričamo običnim jezikom, da narod zna da ga ne uhvati panika. Da, objasnimo ljudima, tako. Recimo, mame sa decom, kad zapadne strano telo ili udahne. Ja sam
ponosna na svoju reanimaciju sa svojom koleginicom pedijatrom. Devojčica od 4 godine koja udahnula kokicu i prestala da diše i doneli roditelji u hitnu pomoć. Imali smo uspešnu reanimaciju. Znači, mnogo znači i sam postupak roditelja i da slušaju to što mi pričamo. Tako da ima to sve svog smisla. Zašto znati neke stvari da uradiš? Jer znamo svi na kompjuterima da nađemo šta god želite. Pa hajde malo da budemo i obrazovani po tom pitanju. Jeste, to je jako važno sada ovo o čemu pričamo, ovo da čuju ljudi. I na bazenima, recimo, sada. Tako sam htjela da vas pitam, ne samo bazeni, nego ajde, oni imaju spasioce, ali ova kupališta otvorena. Od jutra se samo njih troje udavilo. Da, pa to je... Znate kako, kaže, ne plivač se nikad neće udaviti jer on neće da uđe u vodu. Plivači, to je ljudi koji precenjuju sebe. Sad ću, ne mogu da se setim koja, ali čula sam neko, da, naša koleginica imala intervenciju na jednom od bazena zato što je dama jedna preterala malo sa hranom i pićem i ušla u vodu. I ušla u vodu, tako je. I onda ona roni, ali izgleda malo duže ronila. Naravno, stigli su naši i uspeli su bar da joj vrate srčanu akciju, disanje, ali svest još uvek nije bila. Tako da, ljudi, poštujte sebe, ne precenjujte se. Nema potrebe više niko nikome da dokazuje bilo šta. Tako je. Znači, pripremljeni u vodu, bez... Šta ja znam? Znate kako, ja sam antialkoholičar, pa za mene svaka količina alkohola mnogo, ali zaista volite malo više sebe. Uživajte u nekim stvarima koje su vam pružene. Nemojte to upropastiti time što znate, mogu ja to. Ne možete. Postepen ulaz u vodu bez alkohola, pod broj 1. Bez teške hrane ili sačekajte, jedite, ručajte, sačekajte sat, dva, pa uđite i kupite se. Tako je, zagrejani nikako u vodu. Tako je, nikako, to je šok. Za organizam, tako je. Naravno, šok, prestanak disanja i odoste na dno, pa će da vas razdrži posle tamo. Neobezbeđeno, nikako. Mene je najviše strah ovih jezera što su tu u okolini Niša, zato što su im nekako one obale pod... podrovan ili kako to već da kažem. I onda, znate, odvučevaš samo neka dubina. Ma da, ma i vadi se pesak iz ovoga. I onda ne znaš koliko je... I tu se prave oni virovi koji uvlače jer imaju centrifugalnu silu. Mislim, učili smo iz fizike. Tako da, ljudi, ako mi sami sebe ne čuvamo, džabe posle vičete gde je hitna dosad, gde je ovo, gde je ono. I sami sebi smo, čini mi se, najbolji doktori. Jeste, jeste. Razumem. Mislim, nadam se da nisam previše kritična. Ja samo želim najbolje svima, jer onda ja imam manje posla. Ne, tako je. Ne da niste kritični, nego ja mislim da treba svi ovo da znaju što sada o čemu pričamo, da bi nekako svima... Da bi pomogli ljudima. Jer ovo nije normalno. Ova vrućina, pazite, imam godina poprilično, pamtim ja leta i leta, sada više sunce ne greje nego prži. Ne zrači nego vi ste crveni odmah. Koža sve pamti. Znate, ono kaže pa vam onda vrati posle s kamatom. Tako da vodite računa, pokrivajte se. Na kraju jeste lepo biti preplanuo, ali lepše je biti zdrav. Jeste. Maja, 13 intervencije od jutru su uglavnom stariji ili mlađi su ugrađeni? Radno sposobni su građani. Pa zato što, to je ono što smo malo pre pričali, nas dve ovde sada radimo i nama je lepo. Ali nije onom što radi na ulici koji mora da bude tamo. Tako da ako vam ja, moje kolege, skažu uradite to i to, smanjite dozu lekova, pojačajte. Od jutra su s većina pacijenata hipotenzije, pad pritiska. Što je naravno u skladu. Tako je, smanjite svoje doze lekova, uzmite malo više tečnosti. Mene su moji profesori učili nizak pritisak, dug život. Umerenost u svemu, dug život. Nema naglih skokova pritiska, jer nećemo sada podizati pritisak pa ga posle 2 sata obarati. To je klackalice za krvne sudove i srce, jako loše. Znači, polako, lagano. Pričamo ljudima koji su uglavnom naši klijenti, stariji pacijenti, koji ne moraju izaći. Nemojte u podne izlaziti. Sad kad smo dolazili do vas, moj vozač je primetio kako nema ljudi, dobro je. Jeste, to sam i javno rekla, tako je. Tako je, da se štitimo. Ujutru, uveče, nabavka za 2-3 dana. Moram da priznam da je kod dece češće prolivi i povraćanja. Mislim da je ipak povrće i voće malo drugačije zbog prethodno jako vlažnog perioda. Imam utisak da je bujno sve i onda brzo truli. Koliko god obav, sad će neko da sam antiprotivna, nisam. Samo umerenost u svemu, obarite nešto i bareno ima svoje nutritivne vrednosti, ne samo sveže ili zdravo. Aha, još nešto sam htjela da vas pitam, doktorka. Jutro si je ženu ujeo stršljen i ona je umrla. Kod nas ili negde drugi? Ne, nije kod nas, u Srbiji. U Srbiji se to desilo i žena je umrla. Šta kod ujeta insekata može da radi? Ovako, većina naših pacijenata zna da su alergični i treba da nose sa sobom neki antihistaminik. Znam ljude koji nose adrenalin. Ja ne bih baš bila toliko hrabra
da kažem da sami sebi date adrenalin, ali i u situaciji kad je gusto, možda i da. Ali antihistaminik da. Sljedeća varijanta je da gde god da odete, budete dostupni nekom, da pozovete pomoć, da biste znali gde ste. Pogotovo sad kad krenu drva, traktori, od toga me je zahvata. Jel da? Šta se tu dešava? Pa, nesreće sa traktorima, a i ujed iz stršljena. Stršljene su u šumama najčešće. Jel da? Aha, dobro. Čak i sam ujed stršljena imam utisak da je više malo napumpan, jel? Jer je jako bolan. Na sreću nisu toliko česte reakcije alergijske, ali ih ima. Češće su pčele, jer njih više imamo, jel tako? Ose takođe. Ali pored toga što izaziva alergijsku reakciju, oni unose i prljavštinu, tako da su vrlo često to infektivne, pa moramo i antibiotik da uključimo. Od zaštite nema osim da znate za antihistaminik i da potražite pomoć lekara. Ko zna da je alergičan, ko nije. Znate, reakcija lokalnog tkiva na ujed u smislu crvenila, otoka, malo bola, svraba, to je sve normalno. To nije strašno. Ne, naravno da nije strašno. Preporučujemo gelove, ne bih ja ni jednu firmu sad isticala. A ako ste alergični, antihistaminik i naravno do prvog lekara, nije to nužna hitna pomoć. Svi smo mi obučeni za prvu pomoć, da se razumemo. Sve kolege, kao i obični ljudi, moraju da znaju ABC, prvu medicinsku pomoć. Svi imamo antišok terapiju, to je terapija za šok na stanja, za alergijske reakcije. Znate kako, na sreću, nema mnogo anafilaksa, tih najtežih alergijskih reakcija. Ta gospođa ili pacijent, nažalost, je imao pravo anafilaktičku reakciju koja se ne preživljava. Nema pomoći, jel? Ne. To smo skoro... Sad imam jednog izuzetnog kolegu u hitnu koji je kao enciklopedija. Šta god da ne znate, pitate ga sve. Ja se sećam priče, recimo, svog pacijenta sa prvim šokom na penicilin. Kolega koji mi je došao u pomoć, jer sam bila mlad lekar, je rekao da ima sreću, dali smo sve što treba, čovek je preživeo i onda je on meni tada još rekao, znači davnih 90-ih, kaže koleginice da znate, anafilaksa se ne preživljava. Kao i recimo što je rabijes ili besnilo, u stvari neizlečiva smrtonosna bolest. Zato je antirabična vakcina bitna, protivbesna. Eto, to su neke stvari. Znači, šta je dobro, recimo, da sprečite burnu alergijsku reakciju kad imate to astmatičari ili sa hroničnom obstruktivnom bolešću, da uzimaju šumeći kalcijum i šumeći magnezijum. Oni su jako dobri. Čujem sada i cink da pomaže u stabilizaciji ćelije. Kod alergije se oslobađa histamin. To je jedna belančevina koja pravi dilataciju, širenje krvnih sudova i nagli pad pritiska. To je nešto što mi vidimo odmah dominantno i onda pacijent pada i to su te dramatične situacije. Kalcijum, magnezijum, sve to stabilizuje ćelijsku membranu, pa prilikom ujeda insekta ili unošenja vašeg alergena nemate tako burne reakcije. Plus antihistaminici, naravno. I šta još uz put treba, kortikosteroidi i ostali, sve zavisi šta je pacijentu, koje simptome ima. Dobro. I sad to znači, kada pođem u prirodu, obavezno da razmutim u flašici, jel da? A to da. Jel da? Ma ne, to da pijete svaki dan. A jel da? To vam je dobro, recimo, i za ove kožne manifestacije, imate alergiju na sunce. Ima, da. Tako je. Kalcijum, ja se sećam, imali smo kalciheptampule, pa su ih nešto povukli i njih smo obavezno davali kod alergija i mnogo se dobro pokazalo. Povlače se simptomi, pacijent vam bude okej, nema spazma, nema gušenja. Dobro. Da se vratim na ono što sam rekla, jel? Srpski. Tako da je to u principu sve nešto što možemo sami da uradimo, a opet hladne obloge u početku, posle idu tople obloge zbog, izvinjavam se, razgradnje proteina. Aha, dobro, ali kad pođemo u prirodu, da stavimo neki lek protiv... Jeste, da li će neko da zna Pressinger, Jus... Dobro, ali da nosimo sa sobom. Ali ponesite sa sobom. Jer uvek možete da pojačate dozu ako vas nešto ujede, da imate da spreči naredno lučenje histamina. Ono koji se već izlučuje, tu ne možete ništa, tu pijete što više tečnosti, vitamin C vam je odličan za to. Šumeći bilo koji. Jel da? Dobro, mi na sreću niste imali ujeda, jel da? Imali smo, došao je čovek preventivno, nije siguran. Ja mislim da mi je kolega rekao da mu je doneo insekta. Preventivno je kolega odradio sve. Tako da imamo i toga, ali nismo imali značajnije alergijske reakcije, bar u mojoj ekipi što sam gledala. Jer ono, znate, ima nas 5 operativnih smena, otprilike prenosimo jedni drugima ovako neke značajnije i malo neuobičajene intervencije, a alergija je nešto što je nama svakidašnje, tako da nismo baš nešto dramatizovali. Šta još imate od tih neuobičajenih? Neuobičajenih, pa zmiju, kad su ujed zmije bio
kako se zove, dole... Ostrovica. Ostrovica Sićevo. To stalno mešam, izvinjavam se. I onda su ženu uveli, tačno, znate, ono, dva uboda, sve super. I ja pitam je lotrovnice, nije kaže, hoćete da vidite. Šta da vidim? Kaže, zmiju, nemojte, molim vas, verujem sve. Imam patološki strah od zmija. Zmije su isto, njihovi otrovi su teški, jaki proteini, jaki alergeni. Tako da mi više kod ujeda zmija reagujemo protiv anafilakse, protiv šoka, a anti... Viperinum, infektivna klinika. Tako da vozimo pacijente ka infektivnoj klinici. Oni su za to definitivno zbrinjavanje. Aha, oni moraju da budu hospitalizovani, jel da? Uglavnom da. Uglavnom da. Uglavnom, trebalo bi bar 24 sata zbog tih proteina dok se ne razgrade. Jel inače to ima i dosta leti da se javljaju sa ujedima zmija? Ja sam čula samo za taj jedan. Ima ih mnogo. Još jedan. Sam čula zapravo na bovnu da se desio, ta dva sam čula recimo od kada su krenule ove vrućine. Mi smo imali jedan ujed i to je bilo nešto jako rano pre onih kiša. Za drugo nisam čula. Ovo što sam vam ispričala, meni se desilo pre neku godinu kad sam slučajno bila u ambulanti. Bilo je kako su reagovali pacijenti na moj strah. Umrli se od smeha. Pa da vam kažem, nije prijatno. Nama se ovde doneli u studiju zmije koje... Ja mislim da bih pobegla. Tako da nije baš prijatno. Doktorka, i za kraj, hajde da kažemo ljudima i to. Uglavnom, kad nekom nije dobro, zove telefonom, lekar se javi na poziv. Lekar najčešće. Koji su to važni podaci koje trebaju mi u panici svašta izgovorima? Vama to svašta nije potrebno, ili da? Naravno. Treba mi smiren ko će da me sluša, a ne da se dolazite, jer ne dolazim ja niti kolega koji se javlja. On mora nama, koji smo na terenu, mi smo u vezi preko dispečara sa, kako se to zove, radiolinija, radiostanica. I onda nama dispečar šalje gde sam. Možete mi pričati što god hoćete, ako ne kažete adresu, džabe sve. Pogledajte, ako ste na javnom mestu, nešto u blizini šta je, neka orijentacija, ne znam, kod nas recimo trg, spomenik, možda vidite tablu, i zovite i objašnjavajte mi ono što vas pita. Mi uvek prvo pitamo da li je pacijent svestan, da li diše, možete li da komunicirate s njim, da li ima vidljivu povredu. To je sasvim dovoljno. Dobijate smernice od kolega. Uglavnom se javljaju lekari, i to lekari koji su poprilično dugo u hitnoj. Iskusni. Pred penzijom, recimo, koji su uglavnom bili terenci, pa znaju taj posao. I slušajte ih, ja lično sam imala dve ili tri uspešne intervencije sa bebama koje su se zadavile sa linijom na 194. Kaže, doktorka, beba plače, stigla je hitna pomoć, to su dve najlepše rečenice. Ili posle reanimacije, kad kažete jeste li dobro, imali ste kratkotrajan gubitak svesti, jeste li dobro, kaže, što? Dobro sam, šta je bilo? Ali verujte mi, sve ovo što sam do sada imala uspešnih, ta rečenica je bila. Tako da su to neke stvari koje nas održavaju u hitnoj pomoći. Pa da, a kada zovemo noću, recimo, od kuće, kući je pacijent, također... Svuda su ista pitanja, s tim što je, recimo, u kući nekad možemo sami da pomognemo. Prvo što većina pacijenata su naši stalni pozivaoci. Po 3-4 puta dnevno se nekad čujemo, koji malo preteruju iskreno, ali uglavnom znaju. Znate najčešće rečenica koja je? Pa vama najviše verujemo. Proveravaju, nema potrebe zaista kolege, bar ono što ja znam, rade vrsno svoj posao, čak i bolje znaju te lekove koje izbacuju svaki dan. Ista pitanja se postavljaju, da li ste na ulici ili u kući. U kući ja mogu da pomognem jer ste na bezbednom i uvek imate... Znate, malo period da on popije lekove ili ne popije lekove ili šta mu dam savjet, 15-20 minuta, pola sata. Nikad mi ne pričamo o sutra. Pričamo o zavisi šta pacijent prijavljuje, ali uglavnom o sat, dva, da damo s prostora da ekipe oslobode, završe posao. Razumete, samo preusmeravanja, jer mi radimo po principu ko je najbliži. Ali ako je taj neko koji je najbliži vama već na terenu, a vi niste ugroženi, dozvolite da vam ja pomognem, ja sam lekar. Prvo, naše linije se sve snimaju. Koliko to ide u korist pacijentima, Boga mi, ide i nama. Jer i nas znaju vrlo, vrlo često da napišu dopis za nešto što ste rekli. Drugo, mi ne moramo da budemo ljubazni. Džabe vama neko ko je ekstra ljubazan. Pritom podrazumevam ono, znate,
Ne ljubaznost. Profesionalnost je nešto što je nama obavezno. Ja vama treba da pomognem. Da vi preživite, izlečite se, polečite se kako god. A ne da budem lažno ljubazna, a ovamo, beše dobar čovjek. Razumeli ste me. Naravno da je ljubaznost uvek tu, ali to je dvosmerna komunikacija. Tako je. Molim vas, kako vi prema meni, tako ja prema vama. To i kolegama sa našim saradnicima. Mi sad imamo lepu saradnju sa urgentnim centrom, ali bilo je i neprijatnih situacija. Ne možete da osudite lekara hitne pomoći koji na terenu iskoristi sve što može od dijagnostike i pacijenta preveze na viši nivo zdravstvene zaštite. Dozvolite, to je nešto što je normalno i na kraju krajeva zakonom obavezujuće. Jel se slažete? Rečenica zašto ste dovezli ili gde ćemo ga, nemojte. Nije baš prijatno ni nama, a pogotovo ne pred pacijentom. Maja, mnogo vam hvala. Vi sada se vraćate, ili da? Do sada. Ako ne bude nešto vanredno, nadam se da nije. Moram malo pomoći ekipama, ja sam prva ekipa. Nadam da je sve okej. Ove dnevne smene ili noćne, koje su gore? Dnevne. Dnevne? Da, zbog vrućina. Aha. A noćne su nekako, ne znam, posebna atmosfera, nemojte mene pitati, ja sam potpuno pod uticajem hitne i za mene adrenalin broj 1. Što kaže moja Anđela, mama priznaje samo infarkt i udes sve. Dobro, pa i novinari su to malo, da vam kažemo. Pa dobro, znate se. Ja i vi znate po vašoj Anđeli kakvi su i novinari što se toga tiče. Mnogo vam hvala, ja vam želim mirno popodne. Koliko god vi adrenalin voleli, sve to ja vam ipak želim. Ja vama želim isto sve najbolje, bilo je zadovoljstvo, zaista. Mirno popodne, pa hvala mnogo zaista što ste danas bili moji goste. Doktorka Maja Stojanović iz Zavoda za urgentnu medicinu bila, je li tako, Zavod za urgentnu medicinu? Tako je, Zavod za urgentnu medicinu. Sada zove bila moja gošća danas. Muziku slušamo u nastavku, pa se vraćamo.